Pa evo sada, po prvi put, zajedno sa opštinskim većem obilazimo radove na izgradnji ovog drugog ringa. Što se tiče same dinamike, ja sam poprilično zadovoljan. Ne mogu da kažem da je sve u redu, ali znači imali smo malo problema oko naplate. Znate da su bili izbori i od marta meseca smo malte ne u problemu. I lokalne samouprave i izvođači radova, ipak priliv novaca je jako otežan i ja se zaista zahvaljujem izvođaču radova koji je skupio i snage i mogućnosti da i pored ovakvih otežanih okolnosti u teškim uslovima plaćanja uspevaju da završe ono što smo ugovorili. Inače, podsjetio bih naše sugrađane da je ovo ugovor koji je opština Pirot potpisala sa Ministarstvom za nacionalni investicioni plan. Radi se o rehabilitaciji 14 ulica i izgradnji dela ulice drugog ringa, vrednost radova 100 miliona, od toga 22 miliona opština, a ostatak Ministarstvo za nacionalni investicioni plan, bivše naravno. Praktično jedan jako dobar posao koji smo sklopili iz razloga što je naš udeo mnogo manji u odnosu na donaciju koju smo dobili. Trenutno se nalazimo na ulici Drugi ring od kotlarnice Senjak, centralne Nove. Gradimo potpuno novu saobraćajnicu do raskrsnice sa ulicom Srpskih vladara. Sa druge strane je takođe urađen deo drugog ringa od železničkog mosta do Krupačkog puta i nadalje do podvožnjaka Đeram. I ono što trenutno radimo jeste izrada projektne dokumentacije za most saobraćeni, odnosno putnički, nizvodno od železničkog mosta, koji će ovaj drugi ring na neki način spojiti i ljudima iz Tijabare napraviti najkraći put do pazara. Kažem, zadovoljan sam radovima, vidite imamo i malo imovinskih problema, kao što vidite iza nas se nalaze nekoliko stambenih objekata koji su se našli na putu ovoj ulici, ali mi smo i naša imovinska služba je stalno u razgovoru sa ljudima ovde i očekujemo da i ovaj problem jako brzo bude rešen. Šta nas očekuje u daljem periodu? Ja pre svega očekujem da vreme bude dobro, kao što vidite ovo su idealni uslovi za asfaltiranje. Očekuju nas u narednih 5 dana kompletno presvlačenje ulice Kozaračka od Lukoil pumpe na ulazu u grad do Pazarskog groblja. Očekuje nas asfaltiranje ulice Dragoljuba Milenkovića od Kozaračke do Savske, odnosno Timoške, koju smo uradili tokom proleća i bit će tu asfaltirano još nekoliko sokaka. Naravno, to je, kažem, iz sredstava koje je opština Pirot uradila sa NIP-om. Ono što direkcija radi, krpljenje ulice i tako dalje, bit će još asfaltiranja, ali evo, za sada mislim da je ovo poprilično dobro.